Dobro vi nama došli. Možete da se poslužite polako, da pijuckate, da ručate, da nam ne budete gladni, da ne bude da oko domaćine nismo vas ugostili, a ja ću da pričam, šta da radim. Zato me Bog dao. A na kraju kada se slože sve te kockice i tako dalje, onda vidimo da nam je do hrane najmanje stalo. Ipak je mnogo važnije to s kim smo, no šta, sa čim smo. Jesu mi se glumci smestili? Gde su glumci moji? Eno su tamo, čoveče. Za vas koji ne znate, u Velikoj Plani u ovom periodu su Masukini dani, dani pozorišta. I onda nam dolaze iz svih krajeva Balkana, da ne kažem bivše Jugoslavije. Imamo pozorišta razne vrste. Pa tu nam je došlo jedno mlado pozorište, da kažemo mlado, zato što su mladi ovi naši glumci iz Dervente. Sinoć su bili, imali su jednu lepu predstavu i ujutru slavili ste. Do kad ste ujutru slavili? Do dva, nemoj da se kriješ, reci sad. A, ne znam. Ali jutro su poranili i došli na liturgiju. I sad su tu sa nama. Tako to treba da bude, tako to je i Gospodu drago. Lepo je kad se okupljamo, tako dolazimo sa svih strana, ali je još lepše kada dođemo na taj izvor, napojimo se i onda opet svako na svoju stranu. Vi iz Bosne što živite u Beogradu i vi iz Dišta što živite u Beogradu. I vi svi što živite u Beogradu što niste ili jeste u Beogradu. I vi što ste iz Austrije, niste iz Austrije. Gospod nas je postavio tu gde nas je postavio, da živimo. Tu smo gde smo i tu gde ste svetlite. Kaže jedna žena, šalje neku poruku, pa kaže: kad ću ja više da dođem svojoj kući, 30 godina živim u Austriju. Eto ti ga sad. Reko, 30 godina, ženo, šta si uradila za 30 godina u Austriju? Da li je naučila li jezik, to je pitanje, ali ne mora, nije važno. Radila je, kaže ona, i zaradila, ne znam šta kaže. A dobro, ja te ni za to pitao. To može čovjek gde hoće. A šta si radila na tom mestu gde te Gospod postavio 30 godina da misionariš i da svetliš i da bdiš nad tim ljudima tu? 30 godina si kukala da hoćeš nazad. Apostoli su išli svuda po svetu. Toma je završio čak u Indiji. Išli su i po Africi i propovedali, pa naišli na pleme ljudoždera, pa za malo i nisu pojeli. I pobegli su odatle. Nema gde nisu išli. Gospod je eto i vas poslao tamo gde god daste da misionarite, da volite. Ne znam da li ste toliko dugo u Gospodu da možete da prepoznate ko je čovek verujuć, ko nije. Ali to se vidi. Ja sam nekako voleo kada odem tako na more da glumim da nisam sveštenik. Kad sam bio mlađi, tek sam počeo. Rekao, sad ću malo, bar jednu nedelju dana da se vodim. I onda ljudi prilaze, meni ovako, imao sam mnogo manju bradu, ja sam mislio da mogu da se kamufliram. I rekao, i ljudi prelaze, a kaže, čime se i bavite? Rekao, ja se bavim pčelarstvom. A bavi se i pčelarstvom, a i ovo je pčelarenje. Održavanje košnice, je li tako? No, imam i pčele. Gledaju oni mene, ne veruju mi. Ja idem da se kupam, oni za mnom, gde ja, tu i on. I posle oni kaže, a da niste, reko, možda vi sveštenik? Pa jes. Sad ti reko. I krenu ljudi. Ne može to da se sakrije, i onda sam posvetu stao. Ne može to da se sakrije u čoveku, to stanje duha unutra. Nikada. To je ono Petrovo kada je on rekao da se odriče Hrista tri puta, pa kaže, jeste i govor te tvoj izdaje.
Znači, i počeo si da pričaš tako. Vi kad odete da u ovaj svet i kada prođete Beogradom, recimo Beogradom, najjezivije mesto gde sam bio na planeti Zemlji je New York, po meni. To su takvi pogledi ljudi da je to strašno. Kao da žive u nekom post-apokaliptičnom periodu, prestravljeni su ili su onako prezauzeti, u svakom smislu reči izgubljeni. Jako teško. Gledam ta lica, pa gledam oči, ne bi li video nekoga ko... Jedna žena je tako prilazila kao da sam ja ždaje od jedno 20 metara, a ja sam bio ovako, da kažemo, turistički bez mantije, nije moglo lepo da se samo stao, a to volim da radim, eto, to je neka moja ludost, svaka budala ima svoje veselje, to je moje, da dođem tako u te velike gradove, metropole i onda da stanem, a ljudi idu oko vas, pored vas. I stojiš i gledaš koliko ljudi, koliko duša prođe tu pored tebe. To je strašno. I onda sva što vidite. I onda vam bude žao, onda bude teško gleda da se sve to vidi. Zato vi koji ste u Hristu, Hristos je u vama. I onda upravo tako i na taj način vi kad se pojavite u ovom svetu, kad vas sretnem u autobusu, na ulici, na pijaci, u tržnom centru, gde god, prepoznamo se. Iz daleka vidim sveštenika, znam da je on, jako nije u mantiji. Ili čoveka, ili ženu, ili dete koje su u crkvi. To se vidi, to ne može da se sakrije. I Gospod kaže, ne može se sakriti grad koji na gori stoji, svetli gore na visini. Osvetljava put mnogima, ali je takođe i mnogim razbojnicima uz put i na meti. Kad vide taj grad, onda kad kaže, kad ovaj ovoliko svetli, koja bogatstva ta ima, ajde da ga poharamo, ajde da ga opustošimo, ajde da ugasimo svetlost njegovu. I to je nešto sa čime ćete vi, mi koji smo u Hristu, koji smo u crkvi, da se suočavamo u ovom svetu. Mnogi će vas progoniti, mnogi će vas pljuvati, mnogi će vam govoriti da niste dostojni, da ispaštate, da ste ovakvi, da ste onakvi. Ne obazirite se na to. Oni sude merom svojih očiju i svoga suda. A njihov nije sud merodavan. Šta meni kaže neko u kome ne prebiva Bog, meni uopšte to nije važno. Meni je važno šta Gospod kaže meni. Šta o meni kaže sveštenik. Šta o meni kaže duhovni čovek. Brat ili sestra koji ide u crkvu. To je ono što je meni važno, što je meni bitno. A to što će ovi da govore ovako ili onako, nemojte se sekirati. Nemojte da se sekirate kad vas ljudi ostave u životu. To je deo života. Deo života je da... Eto, juče smo baš o tome govorili, kako se čovek rađa vezan. Pričali smo o evanđelje, kako je žena bila vezana 18 godina. I da je Gospod oslobodio tih veza satanskih. Mi smo bića koja moraju da se vežu. U stomaku mi se rađamo vezivom oca i majke, u stomaku smo vezani pupčanom vrpcom za majku. Kad izađemo iz tog sveta u ovaj svet i prekinu tu, prvo što se uradi kada čovjek dođe na ovaj svet, prekine se veze između majke i deteta. Prvo to. Još uvek si vezan za majku, mlekom njenim. Ti psihički, jako fizički si odvojeno biće, psihički beba sebe doživljava kao majku. Ne može da sebe odvoji od majke. Ne znam do kog meseca to tako traje.
Do oca bebe nisu svesne, pa ne znam koliko dugo to, sigurno jedno 8 meseci nemaju pojma šta je otac. Otac je tu neki što dođe što se krevelji. Što bebu izvrće, što prevrće, što igra igrice tamo recimo. Znači, otac je taj koji posle će da preuzme kada se beba podraste i stekne od majke ono što je potrebno kao jednog početnog temelja, onda posle preuzima otac od treće godine do pete godine, eventualno šeste godine. Prima načala oca. Do osme moguće pre vas pitati dete, posle toga gotov proizvod. Dete se vezalo kroz oca za majku, onda od majke se vezalo za oca, pokupilo običaje porodice, kaže neće čita knjigu, a čitate vi, pa ne čitamo, pa koga je moglo da nauči? Neće da ide u crkvu, jeste vi išli u crkvu, pa nisam imao kapu, od koga je moglo da nauči? Dete radi sve što je od roditelja naučeno. I onda dođe doba bunta. Kad se dete buni protiv autoriteta, e tada kreće cepanje i formiranje ličnosti. Karakter je već formiran, e sad će da formiramo lik. Bez oca i bez majke. To je taj takozvani pubertet. Kada čovek fizički počinje da se menja, dete fizički počinje da se menja, hormoni počinju da odrade svoje, počinje pretvaranje iz gusenice u leptira. E tad u tom trenutku gusenica učaurena u toj čauri, niti je gusenica, niti je leptir, tad je najranjivija, može da ga ubere kogod hoće. I tad je pojačana kontrola preko potrebna. Kada prođe ta bura, a proći će, sve ono što ste posejali, nići će. Nemojte da brinete što je vaše dete 18, 19 godina, 17, 16, ako je žensko, malo ranije, ako je muško malo kasnije, što je podivljalo, što više ne sluša, što pravi ne znam ovo ili ono, tako mora. To je prirodom tako predviđeno. Buni se. Ali onda će doći period kad će to da splasne, da se stiša i onda će to što je posejano da nikne, ako ste nešto i posejali. A svako roditelj je posejao po nešto. Da li je to svađa, nervoza, da li su to batine, da li su to nevaspitanje ili vaspitanje i obrazovanje i duhovnost, šta god, to tu ćuti i čeka da prođe bura. Ja sam tamo u pustinji kad sam bio kod onih beduina, oni tamo imaju svoju kao apoteku, neku prodavnicu prodaju što oni radi, koji naši seljaci, mi od krava, koza, ovaca, oni od kamile i pustinje. Šta se snađu, kupio sam pustinsku ružu. Znate verovatno kakav je te cvet. To je cvet ovako koji je sklupčan skroz, kao suva grana. Ni na šta ne liči. I kaže, samo stavite u vodu. Izgleda kao mrtvo, kao sasušeno. Kad stavite u vodu, ono se raširi. Ovako skroz. Prelepa bude. Nema boja. Pustinje, nemate boja. Bude takva boja pustinje. Kamuflira se. Čim izvadite iz vode, ona se ponovo sklupča. 50 godina može da bude u pesku bez vode. Koliko mi smo potvrdili naučno. Izgledajući mrtva. A taj cvet u stvari zovu u prevodu i cvet vaskrsenja. Tako isto i to nekako kad se mladi dođu pa se skupe to, pa onda dođe voda, ta blagodat i onda se čovjek otvori i onda procveta. Kao kedar na livanu. E, onda mlad čovjek krene kroz život samouvereno. Zašto? Zato što je okružen mnogima. Mama je tu, tata je tu, deda, baba su tu, strina, tetka, ujka, ujna, prijatelji, silan si, znaš. Ima svako jaki kako tebe, ima ko da te podrži. E, onda te odvoji život. Ili ti odeš u inostranstvo, pa patiš. Ili se žensko uda, pa ode od kuće, pa pati. Kuće za njom, ona za kućom i tako dalje. To je u početku vrlo lako
Posle kreću da umiru jedan po jedan ti stari od, oko tebe. Onaj ko nije imao oca i majku, nego je to bilo kroz razvod braka, kroz prošlo se kroz jedno, ili recimo deca koja su ostavljena u hraniteljskim porodicama i tako dalje, oni su preskočili taj period i došli odmah u taj period kada su sa već svojih malih 15-16 godina, možda neki mnogo manje, shvatili da oni porodicu nemaju. Već su preskočili te stepenice, već su se navikli da se ljudi odaljavaju od njih. Iz te siline mladosti i okruženja drugih ljudi, čovek kreće da stupa puna jedra u posao, u avanturu, da ređa uspeh za neuspehom, neuspeh za uspehom i tako dalje, da se penje na nekoj društvenoj lestvici, ako je to moguće, koliko i gde je moguće. I onda prijatelji kreću da se rasipaju. I ostavite jedan prijatelj i tebi bude teško i dođe čovjek i kuka i kaže: ovaj jedan mladić, moj prijatelj me izneverio. No i ko dobro. Koji ti je rekao to po redu? Pa kaže prvi: ej, ti prvi, pa ti već se raspadaš. O, da ti otkrijem, spoiler alert, što bi se reklo, bit će ih još. Odmah da znaš. Još će ljudi dolaziti i odlaziti. I na to se spremi. Prihvatiš da si ti deo nečeg života, ali budući da ti nisi večan, da taj nije večan, da je koliko god da je taj deo, uvek će biti određen deo, početak i kraj. Mora proći. I to prihvatiš. I moliš se za njih koji su bili deo tvog života, da ne prestanu da budu deo tvoje molitve. Spominješ u molitvama, naučio si od njih, naučili su od tebe, slava ti Bože. Aj sad opet svako na svoje položaje, on ide tamo, ona ide tamo, ti ideš ovamo, svako na svoje mjesto. Otpadne drugi, otpadne treći, otpadne četvrti. Imaš prijatelja koga najviše voliš. 40 godina si uz njega, 30, koliko hoćeš godina si. Umre čovjek, ne možeš da se oporaviš, ne možeš da dođeš sebi. Umre ti otac za koga si bio vezan, a on dođe ovdje kuka na sam glas. Pričao sam tu, mi smo bili tamo, jedna žena tu, neke devojčice drže neku ženu, ona pada. Nekoliko puta se onesvestila, pa je polivaju sa vodom, pa da dođe sebi, pa... A suzeli je, raspade se žena. Čari, ko zna koja je muka. Je strefila. Posle liturgije, ja priđem njoj, reko, šta je, reko, bilo. Ona žena ima nekih 60 i nešto godina i kaže: umrla mi majka. Ne može se oporaviti. Ja je gledam, da li je normalno. Raspade se živa. Raspade se, a iza nje stoji žena koja je sin umro, koga je sahranila pre nepuni godinu dana. I ne kuka toliko, a pa ti ne mogu da kažem, to nemoj, nemerivo. Nemerivo. Ja kažem, kako je ko te nije sramota, si tako razmaženo, obraženo. Zar toliko ne voliš ovu decu oko tebe? Duše im cepaš tu, plačeš. Plačemo, svi plačemo, zaburi glavu naveče u jastu pa i se isplači. Ujutru kad ustaneš, obriši suze, radost Hristova, idemo dalje, pa moj otac umro. Moji dede, babe, pa umrli su pre mene i treba da umru pre mene. Jok, nego će da umru posle mene. Moj otac je umro što je treba da umre pre mene, ali moja baka, njegova majka, još uvijek živa. 94 godine. Kako je njoj? Kako je njoj? Nije tako trebao bude, ali tu ti je život. Ko ti kaže, na svakom koraku te život uči da se odvezujemo. Inače ćemo završiti u raki bre. Blago onim ljudima koji su celoga svog života okruženi ljudima i voljenima, i koji su voljeni celog života svog, a opet su u Bogu. Blago njima. Verujte mi, kad imaš najboljeg prijatelja kome sve možeš reći, kad imaš majku i oca sa kojima možeš popričati, koji će objektivno gledati na to, kad imaš
baku koja će te dočekati sa svim i svačim spremati i zagrliti blago takvim ljudima. Da imaš kuma da možeš u sred noći da ga pozoveš i on tebe, da znaš da ćeš da letiš. Da kad upadneš u nevolju da ne moraš ni jedan jedini broj telefona nikada da okreneš, već kada čuju da će odmah doći na tvoja vrata i da kažu šta treba, kako da pomognem. Ali svedoci smo da su ti retki. Ja se pitam zašto? Ako vas ovdje ima toliko da u crkvu danas nismo mogli da stanemo, da ne možemo u ovu salu da stanemo, zašto ne možemo da budemo jedni drugima takvi? Hej, kad mi u crkvi nismo naučeni da budemo takvi, šta možemo od sveta da očekujemo? A znate šta je paradoks? Što ćeš i u svetu i van onih koji su u crkvi da nekad nađeš i iskrenijeg prijatelja nego onoga u crkvi. To mene boli. To mene povređuje. Kad dođe čovjek koji, evo kad sam bio u Americi, dvije Amerikanci tamo koji žive sada trenutno ovi, ne samo doseljenici, nego i oni koji su tu boravili posle Indijanaca, pa čak i Indijanci i tako dalje. Svi oni, to je nekako ovako sataraš jedan skupljen, svi ljudi iz celog sveta su tu došli, svi vremena, neki su se izrađali i tako, neki su ostali, neki... Ljudi koji ne znaju za Boga, žive u svetu materijalizma. I ja idem, to su divni ljudi. Verujte mi kad vam kažem, jako dobre komšije. Nema šanse da prođe pored tebe da ti se ne javi, da ti ne kaže dobar dan komšija, kako si. Da li je Meksikanac, da li je Kinez, da li je crn ili beo ili žut ili crven, da li je sve to. Oni idu kad šetaju, pse isto tako idu i pozdravljaju se jedni sa drugima. Psi se pozdravljaju jedni sa drugima kad se vide. A onda dođeš ovdje u Srbiju i tu vidiš ljude i ovako prođeš i digneš ruku, neko pozdraviš, okrene glavu. A mi onda govorimo, Amerikanci su, ne znam, ovako i onako. Oni su bar kulturni čovječe, bar su pristojni. Gde je nama to? A to mora da bude... Šta ćeš biti kad porasteš, ima ono jedno, reku, bit ću kind. Kind znači... Ljubazan. Kako? Ljubazan. Kind ima mnogo, kind znači i brsta, i ljubazan, i fin, i kulturan, i brižljiv. Najbolje da prevedemo tu reč brižljiv. I will be kind. Kad porastim, bit ću brižljiv. Brižan. Ej. Pa tu malo fali jedna iskra Boga. To će da bukne plamen u njima i on se neće osjetiti stran kad čuje evanđelje i kad kaže volite jedni druge. Pa gospode, eto, ja sam to radio i pre nego što sam tebe upoznao nisam znao zašto. A sad znam. Jer svaka vrlina iskonska potiče iz izvora, iz Boga. A mi nismo to znali, ali ne možete vi Boga da otmete od čoveka. To da znate. Bog je stvoren rečju Božijom, a reč Božija je DNK. Reč Božija postoji u svakoj kapljici krvi naše. Da nije tako, ne bi život mogao da bude život, mi ne bi postojali. Bilo koju stvar da uzmete da, i da izvučete iz nje reč Božiju, neka postoji, ona će da nestane. Šta je čedo ljudsko? Čedo ljudsko je kompjuter. To je naša tvorevina, jedna mrtva tvar, koju mi pokušavamo da udahnemo neku ličnost. Ova veštačka inteligencija, to je naše čedo. Ubiće nas, bre. Krenut će se protiv nas. Pa imaš čoveka koga voliš, koga si rodio, bre, bio kilo mesa, bre, ovaj ovdje seljak moj. Ovdje na ruku mi stava, glava mu cela bila ovdje. Ja gledam, šta je ovo? To rođeno sa kilo i po u sedmom mjesecu, da li ovo ima da bude išta od ovoga? Šta je to? Parče mesa. Ali duh? Duh ko prca se more. Mlati rukama, nogama, plače, vrišti, dernjase. Boji se za život. Za svoje mjesto pod suncem. Ajde da mu pomognem, ajde. Neka živi. I on voli. On se ljuti.
On plače, on tuguje, on ima emocije, to nije kompjuter. Ću ga ugasim kad ja hoću, ću ga upalim, pa ću mu zamenim deo, pa ću ga prodam, pa ću kupim drugi. To je osoba. I uložiš u decu svoju. I tu si kad su bolesni, i lečiš ih, i hraniš ih, i nunaš ih, i tepaš im, i on plače, dođe, ti ga zagrliš, i udariš ga po guzici, ajde, tere dalje. I opet se vrati, i on te sutra se odrekne. Ne pitate više, ode, osili se, šta mi treba? Telo gori, a baba se češlja opisao kad se Jovan vraća iz Amerike, zatekne u kolicima, svog oca. Pop Stanislav, je li tako? I on ga tu grli, otac srećan što vidi sina, ali šta je napisao? Prva reč je bila, nešto si osedeo. Gde si do sad? Gde si do sad? Da sam ja morao da budem na samrti da bi ti došao. Život sam proživao bez tebe, sine, želeći te, ja sam se uželeo, bre. Nema molitve koju on nije počeo na usnama svojim. I mi sveštenici kad spremamo praskomidiju tamo, pa česticu prvo vadiš za svoje najbliže. Pa sa svakom suzom okvasio je tu česticu sina svoga, u nadi da će da vidi. A druga što je napisao, vodi me u Petlovac. Ja sam tamo život proživao bez tebe, tamo su moji najbliži. Tamo su moji ljudi. I mi svi sveštenici, kada dobijemo papir od vladike da nas postavlja na neku parohiju, piše privremen paroh. Ja sam se stalno ljutio, što privremen, ko da mi dahće neko za vrat, o, čas ja mogu te smeniti. Pa kako je to ljubav kad ti meni kažeš, ti sad tu samo privremeno. Pa da li da se raspakujem ja? Pa da li da započinjem nešto, što bi ja gradio za crkvu kad ću sad tu privremen? Privremeno je život. Život je privremen, prijatelj. Svi smo mi privremeno tu. No, Gospod kaže, idi sad na onu njivu tamo. Ori. I ti oreš njivu i dođeš i kažeš, Gospode, ja se trudih ovde toliko godina kamenjar. Ništa nije niklo. Dobro, ostavi sad tu njivu tamo, neka bude za groblje, a ti pređi na drugu njivu tamo. I tako Gospod raspoređuje svoje pastire, trudbenike na njivi Gospodnja. To ste i vi, nismo samo mi sveštenici. I zato ste rasuti sa svih strana. I zato smo se umrežili. Vidite kako smo se umrežili ljubavlju. Otkud vi sad u Velikoj Plani? Ipak, preko tih mreža, taj kompjuter što čini živim, on je mrtva stvar, a ga čine živi ljudi preko kojeg su povezani jedni sa drugim. Ali sve što čovjek stvori mrtvo je, a čini živo ono što je Bog stvorio, to čini živim. Zato ta veštačka inteligencija, ako uopšte i dođe do tog nivoa, ma pobiće na sve. Znači, opet ćemo morati da ograničimo. E, to je najveće čudo i meni je drago da naučnici krenu. Lomiće glave, neće znati kako da naprave da to funkcioniše. Morat će da postave toliko barijera da to više nije veštačka inteligencija. A Bog je nama dao sve i pustio nas bez ikakve veze. I traži da ga volimo. A mi šta mu radimo sve? Šta radimo jedni drugima sve? Kako mu vraćamo? I on nas pušta. Neka nikne i korovi i pšenica zajedno, pa kad dođe žetva, pokosit ćemo jedno i drugo, pa ćemo odvojiti žito od kukolja. Ali niče i jedno i drugo. Dakle, čim si ti ograničio ljude, mogu je Gospod da kaže, morate da me volite i mi bi ga volili. Da li bi to bio raj ako ja nemam slobodnu volju da ja izaberem? Pa šta je brak? Ako nije slobodna volja njega i nje da stupe u bračnu zajednicu. Kad se smatra da su venčani dvoje kada uđu u crkvu? Onog trenutka kada sveštenik pita, jel ti uzimaš nju? Uzimam. Nisi drugo, već nisam. Jel ti uzimaš njega? Uzimam. Nisi drugo, nisi. Jel nas neko natero? Nije. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Venčanje posle još traje. Posle sprave svoje prve koroke oko crkve kao muž i žena. Pa ide i evanđelje, sečite se to. Ali kad bi zemljotres udario, morali bi da pobegnemo iz crkve i posle se pitamo da li treba da se venčamo ponovo ili da nastavimo venčanje. Nema potrebe, venčani ste. Onog trenutka kad ste rekli da, prihvatam.
Znači, naša slobodna volja da volimo nekoga i da neko voli nas, to je taj brak. To je taj to odnos između Boga i crkve. Verujem, kažem Boga, ali ne verujem u crkvu. Pa crkva nije moja, crkva nije od patrijarha ili od sinoda ili od sabora. Crkva je Božija, nevesta. Ne možeš da, da uzmeš drugačije, kaže, ja, kaže, volim Boga, ali ne volim merdevine. Pa ne možeš, druže, bez merdevine do Boga se popneš. Eno da Bog stoji čuči tamo i kaže, penji se na lestvici. Zato je Sveti Jovan Lestvičnik i napravio, kaže, to lestvicu. Korak po korak penjemo se prema Bogu. Ali jok sami. Vataj bre još koga možeš, pa poguraj neko koji je ispred tebe. Poguraj neko koji je ispred tebe. Ti koji si iza drugog. Ne, ne. Ovaj sve to ne radi. Ko je ispred tebe, ti ga smakneš, ti ga pretekneš, a ne da ga još poguraš. Još da gledaš da mu otežaš, vataš ga za noge, vučeš ga dole, vezuješ mu pertle za, za merdevine, da ne možeš da ide dalje. Ide kako da se popneš, ti koji, ko gledaš druge da, da smakneš. Samo će da priđe jedan anđeo koji čuva od ozgoja i kad te vidi šta radiš, kad te bude mlatno ima da padneš dole, da se razbiješ, tebe ništa neće ostati. A mi se ljudi mogu tako do veka. Znate, mnogo je u ovom svetu postojalo ljudskih stvari. I za retke smo čuli. Jer u ovom svetu hodilo je ljudi koliko sa zvezđa na nebu. I više. I svaki je ostavio svoj pečat na ovoj zemlji, svojim životom. I koliko smeha, i tuge, i radosti, i inovacija, i svega. Samo je pronešto prošlo i primilo se u vekove. Ostalo je ostalo. Mnoge edemske vrste su izumrle u tim večnostima. Sve što je ljudsko izumrlo, sve što je Božije, to je nastavilo da postoji. I zato će crkva postojati do samog kraja ovoga sveta. Sve će se ukinuti. Sve vlasti će se ukinuti. Pa i taj Tito, mogu onda se ljuti kako god hoće, da uspostavi vladavinu svoju, da tuče druge i maltretira i ubija ko, ne, ko njemu nije poslušan. Pa one kad su rekli da će onda vlada doživotno, on poslao na Goli otok. Ej, doživotno, ja da vlada, to znači da ću ja da umrem. Doživotno, znači ti si me ograničio smrću. A, nema to, sad na Goli otok, ba to, pa ćeš ti da vidiš. Kako smeš ti meni da kažeš da ću ja da umrem? Dobro, oni su to promenili tamo, rekli su mu da će da vlada dok hoće, jeli? E, vlada je doživotno. I zato je život kratak, takav, da zlo ne bi bilo večno, kroz čoveka. A i da dobro ne bi bilo večno. Izvinite, imali smo vladiku Nikolaja Velimirovića. Imali smo i patrijarha Pavla. Imali smo i Svetog Vasilija Ostroškog. I Svetoga Savu, i Svetoga Nemanju, i kralja Milutina, i mnoge smo svetitelje imali, i to ne može da se pobroji. Ali oni su bili sveti u svom vremenu. Mi trebamo da budemo sveti u ovom vremenu. Sada i u ovom vremenu. I krenulo je oboženje kod ljudi. I krenulo je duhovno obnovo. Da nije, ne bi bilo ovoliko dece danas ovdje. I ne bi bili sa svih strana ovaj, i krajeva, da ne kažemo dakle sve. Krenuli su ljudi da traže Boga. Ispitali smo bre valjda, pa probali smo, videli smo, eto bio nam taj komunizam. Bez Boga sve vam je dato, sve možete, sve imate. Što je nevjerovatno, ljudi još uvek pate za tim vremenom. Kaže, bilo lepo tad u to vreme. Jeste. Zato su nama danas gorki plodovi, zato što je vama bilo lepo. Jer se Boga ste odbacili. Šta ti je bre bilo lepo? Šta ti je bilo lepo? To što si imao više para. To ti je bilo lepo. Ne nego što su ljudi bili složni. Pa i sad su ljudi tu, pa što nisu složni? Ne možete, kad krenete tim putem, eto kogod je recimo krenuo tim putem materijalizma da dođe, iscrpeo je sve, došao je, postao je milioner, to je hteo da bude i šta ćemo sad mi da radimo? Šta sad? E, sad ćeš da se bojiš da ti to neko ne uzme.
I tako to ide. Šta rade ljudi, to vam je ona priča o onome što peca, znate to, pričao sam. Ovaj, o čoveku koji peca, a ovaj mu priđe i kaže, Amerikanac neki, mislim to je sad Amerikanac sinonim za uspešnog biznismena, jel tako, zato što su oni u tom svetu. I kaže, vidim ja da od svih pecaroša ti najviše upecaš. Pa je dobro. Nego, što ne prodaš lepo tu ribu pa kupiš još jedan štap? Pa koji šta onda? A upecaš duplo više. Pa kupiš još jedan štap, pa imaš tri štapa, pa tri puta više ribe izvlačiš. Pa dobro, šta onda? Onda kupiš mrežu, onda s mrežom možda ubaciš mnogo toga. I onda kupim brod. Kupiš brod, lepo i sa broda bacaš mreže i navataš ribe i postaneš milioner, imaš svoje brodove, imaš svoju firmu. I šta onda? E, onda lepo ideš na pecanje. Ja rekao, ja već pecam. E, futbaleri, čoveče, prođu ceo svet, prođu karijeru, zarade ogromne pare i dođu kući i posade vinograd. A zapustili su dedin vinograd. Da bi otišli sve, da bi stvorili pare, da bi na kraju došli opet i posadili vinograd. A da je bio tu, vinograd bi isto bio tu, mislim, vrteli smo se u krug. Đavo te vrte u krug, zašto bre te vrte u krug? I to isto, veliko zlo. Kad ti se poveća prihod, poveća ti se i rashod. Ti ga povećavaš. I zato čovjek nikad neće biti dovoljno. I nikad mu neće biti dosta. Ja kažeš, slušaj, što sad da jedemo ovako kad imamo pare? Možemo sad malo da jedemo više. Pa što da se oblačim ja sad ovako kako sam se oblačio? Kad mogu više se oblačiti. A što bi voz auto 2015. godište kad mogu da vozim auto 2020. imam više para. I onda kreš da trošiš više i opet ti fali. I opet si na isto. A odelo, brate, služi da te zaštiti, od čega već služi da te zaštiti. Auto te prevoze i onaj stariji i onaj mlađi i s jednog mesta na drugog, opet isto. I ja idem pored putem s Fićom. Kad smo imali Fiću, ja i moja Popadija, prvo kad sam kupio, bio veručitelj, puzao kredit na 40.000 dinara, mislim. Sirotinjac, ta nema stini toliko za Fiću. I kupimo mi Fići, nazvali sedimo u Fići, kao da sediš u limuzini najveće. Jao, je li ovo sad naš? Pa mi sad možemo deo, hoćemo da idemo, znaš, wow. Pa udario sneg, neki ogroman, a meni želja da izvezem Fiću. A sneg udario, niko ne ide nigde. A moja ulica ima jedno 50 metara ovoliki sneg, ovako, ja celu sam ulicu očistio da bi Fiću izvedeo. Da idem na posao, da dođem na posao s Fići. Parkirao ja njega lepo, kad sam završio veronauku, ja da on neću tu pali, crko. To sad, ja sam zato dođu da vozim Fiću. Jedva smo mi njega pokrenuli, ovaj kolega se raskrvario skroz. Pokušao da ga gura, kliznuo se na led, ja došao krva Fića, skroz on krvar je, šta si mu radio? On se kliznuo, udario zubima u far. O majko moja, pa rekao čekaj, ne može to tako. Jeste on mali, ali nije baš toliko lak da može pod ruku. No, i mi sad tako uzeli sa to Fiću i sad treba da idemo za Beograd. A moja žena pita mog tatu koji je majstor, a smemo mi da idemo za Beograd s Fićom? Što me smete da idete? Pa ako se pokvari? Pa rekao, pored puta samo Fiće ili ima neki BMW i Mercedes i Audi i tako. Pa je stvarno da pogledaš. I ja sad vozim drumovima Srbije Fiću i pored puta bude BMW, Audi, Mercedes, ja svine, mi. I prođem, mažem. Videli ste kad sam išao za Makedoniju, on pokvario se, brate, i on. Otvoriš ga, privežeš ga, kaže mi ovaj majstor, kaže, oče, tebi je crko kondenzator. Zato se, kaže, na razvodnik gde je platinast i jeli vezuje, stavi još jedan kondenzator rezervni da imaš kad ti crkne. Ili poneseš džak krompira. Ubodeš u krompir i možda teraš bez problema. Ja to nisam znao. Da sam ja znao, ponovo bi ja krompira, nije meni problem. Ženi, kažem, obuci čarape te i te jačine. Ako pukne kajiš, to se zna, veže čarapu,
i teraš. Ove nove kad otvoriš ti možeš da ga gledaš, brate, ono zapušen gore, ne znaš ni šta se ni gde nalazi ovde. Meni tata kaže, da pored glave se nalazi, ja sad tražim nešto što im obli glave. Ne znam ja motor to, ali sam pićinu učio prste posle par puta kad mi se pokvario. Tako čovjek i sebe uči na prst, kad se kvari pa se popravlja u životu. Onda uči druge kad se pokvari da se popravlja. To je majstoruk. Kad sebe kreneš da popravljaš, onda kreneš i drugo. I tako moramo da se osmelimo da idemo kroz ovaj život. Pa kud nas donese? Pa nema veze, nek se pokvari. Idite vi. Ali to je prevodno sredstvo, ne treba tome se robiti. Meni je mnogo krivo kad vidim momke da drže sliku automobila na profilna slika. On je pokazao u stvari šta je njemu najvažnije u životu. A još mi žalije bude kad vidim da devojke jure te momke koje imaju opasne automobile ili motore. To je ona površnost najgore vrste. Mnogo teško i žalosno. Kad se takvi ljudi spoje i kad im to postane najvažnije. Taj brak će da ispašta. A još ako neko od njih nevezan za drugo Boga nađe, a ono drugo još uvek je u svetu automobila i motora, pa onda dođe žena i kaže, on me ne razume, ja idem u crkvu, on neće idem u crkvu. Pa nije on išao kad si ga upoznala, pa ti nije smetalo, sad ti smeta. E sad ćeš morati da uzmeš podvig na sebe veći. Tako da eto, to je... Potrebna nam je ta hrabrost da idemo kroz ovaj svet. Vi ste poslati, hoću da vam kažem, mlad čovek, opet se vraćamo na prvo, jeste silan zato što je okružen mnogima. Stari ljudi su potrošeni jer su svi koji su pre njih postojali su već umrli. Njihovi prijatelji, njihova rodbina, njihov život. Oni su poslednji ostatak svog detinjstva koje postoji. I vidiš dedu i vidiš da je tužan, vidiš da se umorio, znači o čemu se radi? Radi se o tome da on više ne može. On je ostavljen od svih. E kada bi mladi znali to, tu mudrost starih ljudi, da ideš kroz život, da ceniš svaki dan, da se ne iznenađuješ kad ti neko novi dođe u život i kada ode iz tvog života, da jedini ko mora da bude u tvojom životu jeste Gospod Bog. I svi ti koji su otišli, otišli su privremeni. I svi ti koji su došli, došli su privremeno. I mi smo privremeni. I sve te naše planove koje imamo su privremeni planovi. I da se ostvare, privremeni su. I to znamo i s tim idemo u ovaj svet. I nemojte da se bojite. Zašto čovjek da se boji kada ima Boga koji o tome svemu brine? Nas Bog drži kao malo vode na dlanu. Zašto? Zato što smo dragoceni mi koji smo u crkvi. Jer ako se mi pogasimo, ostaje ovaj svet bez svetala. Cenimo jedni druge, volimo jedni druge, budemo prijatelji jedni druge. Nemojte da nas ljudi bez Boga postide. E to hoću da vam kažem. Nemojte da ispane da ljudi koji u Boga ne veruju, koji u crkvu ne idu, budu bolji ljudi od nas. To će da nam bude velika pogibao. Mi moramo da budemo bolji od njih, ili bar da budemo kao njih, ali da budemo vezani za Boga. I da njih privedemo Bogu. A ne da oni nas uče moralu, da nam kažu, sram te bilo, kako se to ponašate, a vi idete u crkvu. Još jednu stvar hoću da vam kažem. Ovo je doba te elektronike, evo tu su nalaze i stručnjaci, influenceri koji ne znam kako bi nazvala njihov posao i poziv, ali u svakom slučaju učitelji modernih tehnologija, snalaženja u tim modernim tehnologijama, tako možemo da nazovemo. Greh je ono što je svaki dan sa nama bez obzira na mesto. Naše delo, reč ili pomisao koje uputimo bilo ovdje ili na internetu ili u porukama privatnim ili u komentarima od Boga i đavola se sakriti ne možemo. Džabe ljudi stavljaju lažne profilne slike, paju patka stave i napiše ne znam ja nešto i onda kaže što ima da kaže tamo zato što ne može da ćuti.
A neće da kaže ovako da, da stane ko ja sa što stavim pred vama. Glavom i bradom i mantijom i pričam. Nego će on iz prikrajka da, da stoje, što kaže, kako kaže ovaj Balašević, pričat će ti koje kakvi, zloba se ko rubin cakli, ne znam da sam drhtao pred zmajem, oni koji nisu bili tu ili kako to već ide, ali to je u prevodu to. Videli su oni kako on drhti pred zmajem. On je bar stao pred zmaja, gde ste vi miševi bili. E tako da se suzdržavate od komentarisanja na internetu i isterivanja pravde, to ničemu ne vodi. Ne može. Koliko god taj jezik bio, on je ipak mrtav jezik. Vi ćete nešto napisati, oni će shodno svom duhovnom i duševnom stanju, intelektualnom ili kakvom god već stepenu, to razumeti. I oni će reći, jeli, što ti vičeš na mene, a vi zaista to niste radili. Znači, nećete moći da se sporazumevate, jer oni projektuju svoje misli na vaš tekst. I neće razumeti. I onda, znači, bez obzira što imamo isti zajednički jezik, oni ne mogu da shvate, jer drugačije je kada to lično kažem ovako sada, kad vi gledate mene dok ja to pričam, i drugačije je to kada se to tamo napiše, pa se to, ja sad ovaj... E, i vi idete u crkvu, e, sram vas bilo, pa ne znam, neki katolik nešto komentariše, pa mi odmah udarimo na njega, vaš papa je ovakav, onakav. Koji je bre papa? Kad je on vidio papu u životu? Da je on imao susreta ni sa papom, ni sa bilo ki ljudi, batalte. A mi smo ga napali. I odmah smo sebe svrstali u tu kategoriju nehrišćana. Hrišćani od Hrista vojnici, apostoli hrišćanski, jedni na druge ne napadaju, jedni druge ne pljuju, jedni druge ne vređaju. Mi se volimo, poštujemo i pomažemo, bilo to na internetu ili van interneta. Gde god da smo, uvek treba da smo braća, sestre, prijatelji, rodbina, a ne da iskoristimo svaki trenutak, evo ti rakica, nekoga da napadnemo i da nekome neko zlo nanese. I još se sakrimo za nečega. To je greh, ljudi, to mora da se ispoveda. Sve kada nekog uvredite na internetu, kada nešto pričate o nekome, šerujete nešto, recimo, o nekome što ste videli, to je ogovaranje. To je ogovaranje. Recimo, videli ste onaj klip kada onaj sveštenik pijan izlazi iz one kuće i oni ga snimaju i smeju se. Svi imaju greh koji su taj klip prenosili jedni drugima. I za to mora da ispovedu. Oni su ga pozvali u svoj dom kao domaćini. Ponudili ga kao, evo što sam ja oca radio, da ponudili se rakiju. Kao domaćini. On je prihvatio iz ljubavi prema njima. Danas je obišao više kuće. Svi su ga molili, ajde oče po jednu, eto, rodilo mi se dete, krstio se ovaj, dobili smo prinovu, kupili smo kombajn, kupili smo ovo, umrla mi majka pa za pokoj duše, i on je mučenik otišao tako na par mesta, napio se u njihovoj kući. I oni ga snimaju i smejavaju ga, ej. Umesto da ga stave u auto, da odvezu čoveka kući, da kaže, oče, nemojte vi da vozite, evo, mi ćemo, i tako dalje. Oni su ga ismejali pred svima, svi su se pridružili tom ismejavanju, su prosledili to dalje. Taj čovek je ubrzo umro posle toga, taj sveštenik. Umro sramoćen, umro tako sramoćen. Znate koliko će prokletstvo ta porodica da nosi zbog toga što je uradilo. I veliki greh ti ljudi koji su to posle delili među sobom. I slali, i go, isprdali se, da tako baš kažemo, to je baš tako. Ne izrugivanje, nego i sprdanje. U pravom smislu da je, evo šta su popovi. Evo, pogledaj. Pa onog čoveka što je bio u našoj eparhiji, kada mu je pozivalo sveštenik, koji je asmatičar, koji je prošao kroz rat, koji je prošao kroz pakao, sito je rešeto i na jednoj sahrani njemu je pozivalo i ljudi nisu imali ideja, se ide daleko peške i stavili su ga na traktor da ga voze i neko je snimio kako pop se vozi pored pokojnika, leži i napisali pop se napio. Njemu čoveku nije bilo dobro. A imamo baš to u Svetom pismu, kada su sinovi Sem, Ham i Jafet videli oca svog, Noe pravio sok od grožđa, ono je fermentiralo i pretvorilo se u vino, on je popio i napio se i skinuo se go. Mislim, čovjek kad je pijan, on ne kontroliše sebe.
I ovaj sin se smeje njemu, a ova druga dvojica kad su vidjeli, pokrili su golotinju oca i pomerili su ga tamo da se drugi ne smeju i tako dalje. I onda otac proklada tog sina i kažu poslije da su od njega, upravo ne znam ko je bio sin, sad ne mogu da se setim ja u pitanju, kaže da su od njega upravo nastali, da kažemo, crnci koji su vazda bili robovi belim ljudima. To prokletstvo nije umrlo, nije se završilo stari zavet. To postoji uvek. Mi trebamo da pokrijemo sramotu brata svoga. Da pokrijemo. Ja mnogo puta, evo prvi put vam ovo sada kažem, mnogo puta namjerno nekad i pogrešim kad nešto pričam. Da vidim, da se odluči malo ko je ko, da vidim hoće li ljudi reći, pogrešio slučajno ili namjerno, i će reći, eto ga, pogrešio. Znate, kada odemo na parastos, mi sveštenici, pa držimo parastos. I sad mi pevamo nešto, narod ništa ne razume. Ja mogu i da pogrešim, niko neće da zna da sam pogrešio, ako ne zastane, ne krenem da zamuckam. Ja mogu da pevam šta god, doću, ljudi pomenem. I krenete sada čitate Oče naš. I tu zatrokirate. Eve ga. Ne zna. Tačno znam da je pogrešio. Znači, naše znanje je to lično. I ne umemo, i zašto nemamo više znanja? Zato što ne možemo ni to da nosimo. Pa šta bre ako je pogrešio? Pa znaš ti koliko je taj sveštenik puta pročitao Oče naš u životu? Mi ovdje u Velikoj Plani imamo jutarnju večer svaki dan. Mi čitamo Oče naš bar jedan put ujutru, jednom na večer. Kad je post, veliki post, samo za vrijeme jedne jutarnje službe koje ima sve časovi i onako sve kako ide po redu, imamo jedno 50 puta možda Oče naš da pročitamo, Sveti Bože, Sveti Krepki i Oče naš. I ti sad pogrešiš negde i ljudi, evo. Znate, to mora da se nosi. Gospod će nam dati kada možemo da nosimo. Kada vidite da je neko nešto pogrešio, ne morate trčite odmah. Ima jedna žena koja čisti kuće i ja sad dođem kod nje i ja kažem, i kako je u drugim kućama, jel se svađaju ljudi, jel se tuku i sve to. Ja znate Oče, ja to ne govorim. Ja to kad bi govorila, ja posao ne bi imala, rekao svaka čast. I zato je ljudi svi zovu nju i niko neće drugi. 500 dinara sat ona naplaćuje što čisti po kućama i sve to. I samo nju hoće. Zato što imaju poverenje da kada nekad neko vikne jedno na drugu kući, kad se neko razbije dete, pa ti uvatiš, pa ne znam, izvičeš se na njega ili nešto se desi, znaju da ona neće to da rastrubi redom. Zato tako moramo mi da budemo, da ljudi budu sigurni u nas. A ne iza leđa jedno da nam govore sve i svašta. Da šeruju, ne znam, nešto jedni sa drugima, da kriju jedni od nas nešto i tako dalje. Onaj koga žena vara, posljednji u selu sazna za to. Jer bi pravi prijatelji se skupili, pa bi otišli, pa bi obavili razgovor sa tom ženom bez da on zna. Rekao, slušaj ti, mi njega volimo kao brata, a znamo šta mu radiš. Moj to više da sam čuo, da smo čuli, ne, inače će svašta da bude. Ovako nju se može, svi znaju, svi ćute, svi se prave blesavi. Još ako nemaš švalerku, pa ti si nikakav čovjek. Kakav si ti to čovjek, nemaš švalerku, čak ima onaj vic kad kaže, pa ima, kaže i on švalerku. Jelija, koja je njegova ona? Pa naša bolja. Naša lepša, naša bolja nego njegova. A, sad će da nam zrnem nos. Znači, moramo da pokrivamo sramotinu drugih. Greh je i na internetu, i van interneta uvek prisutan. Vodite računa što komentarišete. Vodite i u životu i na internetu. Čovjek koji tako brljavi na internetu, taj brljavi i u stvarnosti. Možda se negde malo više krije, ali on je takav brljav po prirodi. Ne možete. Bog takve molitve ne može da čuje. Ne želi da čuje. Ne možeš ti da kuneš, da psuješ, da vičeš, da spopadaš, da ogovaraš i onda se moliš Bogu. To ne ide. Kad obuzdaš jezik svoj, onda ćeš da obuzdaš i misli. Kažu ljudi, imam pomisli, svakakve mi dolaze na pamet, ne mogu da se izborim sa njima, zato što se ni sa jezikom nisi izborio. Jezik samo govori što misli govore. Kad jezik presečeš, misli neće imati gde da se prime. Ovako misli, to vam je kao kad kopate bunar.
I onda kad su meni kopali bunar i iskopali i sad oni mere vodu, kaže, oče, samo ispumpavajte vodu redovno da se kanali prošire, da što više vode dolazi. E, to je to. Što vi više psujete, to sve takve misli dolaze više na vaš, na vaš pamet. I više ćete da, da ogovarate i sve to. Prvo kad vidite čoveka, ako ste bludnik, vi ćete da ga odmerite od glave do peta. Koji imate problem sa bludom? Prvo umjesto u oči pogledat ćete ženi u grudi. Ili u zadnjicu. Ili u noge. Čovjek koji, koji ogovara, odmah će da gleda kad idete i nosite nešto šta vam je u kesi. Znate, čovjek koji je materijalista, on će da gleda šta vozite. Ljudi što pišu na internetu ne pišu za druge, nego pišu za sebe. To da, da naučite to da znate. Kad neko krene nekog da proziva za nešto, znajte da je on takav. O sebi govori. Meni, recimo, mnoge stvari ne padnu na pamet uopšte. Ja vidim, reko, Bože, o čemu ovaj narod razmišlja. Pazite sad, neko je smislio neku glupost da je patrijarh ili otac Predrag, uglavnom sad više otac Predrag, rekao Mirotiću da ne dođe u Partizan. I Mirotić ako važi. I neko je tu glupost ove plasirao. Ajde. Taj koji je to uradio, taj njemu namera nije bila sigurno časna. Jer možda izađe, brate, glavom, jasno i bradom i da kaže. Video sam ili čuo sam ili znam da je taj to rekao. Ne, nego se ti sakriješ iza to, kao što sam rekao, lažnih profila, iza udruženja, iza svega i onda izbaciš nešto. Ajde. Taj što je to izbacio, njegova namera nije bila iskreno, on je naučio da deli ljude i on prvo kada vidi nekoga, bilo to ja ili neki drugi, ili nebitno, ili patrijarh, ili ovaj ili onaj, on onda gleda šta će da mu nađe, da to izbaci kao udarnu vest i tako dalje. Znate, oni se time bave se podelama ljudi. I onda gleda šta ko radi, ne bi li ga podelio. To, ti ljudi rade. A to što su drugi poverovali u to, e, to je mene šokiralo. Kad jedan čovjek kaže, oče, sve ti je dobro, ali jedno Smirotić, to ti ništa ne valja. Ko je bre Smirotić? Ja pojma nisam imao. Kaže, pa što si go rekao Partizan? Ko je bre Partizan? Ko je zveze s ti bre normalan? Nemam ja tu slobodu njemu. Ko... Mislim da je njemu sad on mene zove i da on meni kaže, on mi nudi toliko miliona i toliko, šta ti oče meni savjetuš? Prvo, on je takav čovjek. On je čovjek Srbin iz Crne Gore, što kažu Crnogorac, on to ni sa ženom ne razgovara. On kako kaže žena, žena kaže amin. Otac kaže amin, svi kaže amin, sad će on, ja njega savjetujem. Ali eto, prosto oni tako to rade i oni su to podelili i tih gluposti će biti mnogo. A mi trebamo da znamo, ej, pa ja bre znam, bre, pa znam da to nije istina. Ne znam, ali verujem da to nije istina, da je to čista glupost. Ja poznajem tog čoveka. Oni koji znaju Mirotića, oni su rekli, ba to su gluposti. Na njega ne možda utiče ni patrijarh Vaseljenski, a kamo ga otak Peđe ili ovaj patrijarh. On se nikad nije ni čuo ni video s patrijarhom, zamislite to. Da sad on mora da demantuje, da srpskom vernom, svetosavskom narodu mora da demantuje jednu takvu glupost, jednu takvu laž. Zamislite čime mi moramo se bavimo. Umesto se bavimo mnogo većim stvarima. Onda imate ljude koji kažu, e, eno ga onaj vozi skupa kola, ne znam. Videli ste onaj klip ispred crkve parkirane, ne znam, automobili, oni svi. A svi ste videli, jeste videli. I neko je izbacio, e, vozni park u porti crkve. I tu su takve pljuvačine dole ispod. Čini mi se nekako čovjek koji živi za tako ta ogovaranje, za te, on mora da primi svoju dozu, dnevnu dozu skandala. On to mora da primi. I sad, ako on to ne primi sa reality televizije, ili sa interneta, on će kući sam to da napravi. To su skandal ljudi. Oni žive za to. Evo, nama su juče, ovaj, kako se zove, ovi mladi iz Dervente što su došli, ekipa, oni su imali predstavu koja govori upravo o tome, o jednoj, kako se zove, sad ja to tako amaterski objašnjavam vašu remek delo, ali oprostite mi ako to ne izvedem kako treba. Ali pokazali su jedan reality program, recimo Ja imam talenta, gde svako dolazi i prikazuje svoje atribute. I svi se pretvaraju, imate ljude koji su
normalno orijentisani, mislim na seksualnu orijentaciju, koji se pretvaraju da su homoseksualci radi boljeg rejtinga. Imate ljudi koji se pretvaraju tako i onda onaj koji je najbolji bio u klasi, koji je bio najbolji glumac, sa svim desetkama završio, najbolji, on postavlja scene, on je čistač tu, postavlja scenografiju. Oni koji su najgori bili, koji su naforani i tako dalje, oni su u prvi plan. I on na kraju kaže, ej ljudi, pa šta to nama treba u životu? Pa mi smo ti koji spuštamo, ćuti, kaže, imaš pare, šta hoćeš? Pa su nam pare sve u životu. Znači, jedna kritika, njihova predstava je bila jedna kritika na račun današnjeg šunda i kiča na televiziji. Ali, počeli su tako, kako su rekli, da svako ima daljinski koji može da ugasi to i da promeni. A to što mi gledamo, mi tome dajemo legitimitet. I nije problem što ima takav sadržaj, to jeste problem, ali to ne može da se primi ako nema ko da gleda. Čim se to gleda, to cveta, tako? Znači, problem je u nama. Ne trebamo da se borimo protiv tog sadržaja tamo, nego protiv sadržaja u nama. Jer kad mi prestanemo to da gledamo, neće biti rejtinga. Dođe neka starleta tamo napumpana sa raznim implantima i tako dalje, i rejting skoči. O, daj dve starlete, daj tri, daj pet, daj deset. Ovako dođe neki pop, padne rejting, ej, batali to bole. Dođe sveštenik, ode rejting, dođe starleta, padne rejting. E, izbacuje ove starlete, to više nije. Ipak su oni biznismeni, ipak oni gledaju pare. Oni kad vide da njima opada rejting i da niko neće da dođe da gleda, da ih bojkotuje. Pazite, navijači raznih klubova, kada klub ne igra kako treba, izbojkotuju utakmicu, bre. Neće dođe te gleda. A mi nikako da izbojkotujemo takav materijal na televiziji. Znači da sa nama nešto nije u redu. Eto, recimo, konkretno, da se vratim. Ti automobili što su snimljeni, ni jedan jedini nije od sveštenika vladike. Ni jedan jedini. To je Kragujevac, Saborna crkva, to su sve automobili biznismena i ne znam kojih ljudi koji su tu došli. Ni jedan jedini nije od sveštenika. Sveštenici se ne parkiraju tako. Svako ko ide u crkvu, on zna da popovi ne ulaze u portu i parkiraju se ispred, jel tako? Oni imaju svoj parking pozadi gde se parkiraju, kao i svi. A to, čim je tako neko došao i parkirao se, to možda bude ili neka svadba, ili neko veselje, ili neki, neću sad da se izražavam, ali uglavnom neko ko nema obzira, da ti tako uđeš pred vrata crkve sa Audijem, znači, malte ne u crkvu, da mu napravimo onaj drive-thru, da možda zapali sveće kao u McDonald'su. Da stanemo i kažemo, tri sveće od po 10 dinara, dve od tri, prođite na šalter i odeš na šalter, on ti da sveće i ti tamo upališ. Ko za auto? Da, evo da izlazim ja iz kola. Znaš, kaže, daleko crkva, mora se parkiram, idem, idemo, idem, čao. Kaki smo mi to vernici, danas ljudi postali. I to je grunulo internetom, niko nije rekao, ljudi stanite, u stvari jeste, dosta ljudi, to me iznenadilo. Ja sam ipak video da je dosta ljudi u komentarima rekao, ej bre, pa i da jeste, ali ja ne verujem da je to istina, šta ima, kakve to ima veze? Znači, samo će materijalista da gleda te materijalne stvari. Ti automobili ništa ne predstavljaju. Ali ništa. Ali, nažalost, kod nas u Srbiji auto predstavlja sve. Ako imaš auto, ti si moćnik. Ako nemaš auto, si ništa pre. Već imam beda, vozi Trabanta tamo, ne znam, vozi Opel Astru ili vozi ovo, vozi ono. A šta sad? Otac Peđe vozi Fiću. To je pop! To je pop! On ne zna da taj Fić je skuplji od pola tamo onih. Jer to nije ko nekada, to sad nemaš ni delove, da je to bre skupo, ljudi... Ja sam ovu Fiću krpio, svi ljudi sa strane i su mi donosili po neki deo. A i nije ni to merilo. Šta je sad to merilo? Sad je on dobar zato što on vozi Fiću. Dajte ljudi, nek vozi ko šta hoće, samo nek bude dobar čovjek. Da ima vremena za mene, da se posveti meni, da se pomoli za mene, da spominje moju porodicu na porodici. Ja želim svima da svi voze najnovije Mercedese. Moj Pavle zna bolje od mene. Kaže, tata, ovo G-klasa. Rekao, bre, otkud ti znaš šta je G-klasa? Neki ljudi došli ovde, normalno, mladinci su uvek parkiraju ispred crkve. Izađu kolima, uvek tu budu lepa kola. I tako dalje. To im je taj dan, ajde nek to bude tako i nek ispure. I onda iznajmili ljudi G-klasu i oni sad tu došli. Ja nemam pojem, kaže, tata, ovo G-klasa, rekao, šta ti je sad to?
Pa nek svi vozite G klasu, ja vam to želim od srca, ako će to da vas učini srećnim, verujte da neće. Verujte mi da neće. Ja sam, kao mali, gledam, sećam se, moj tata, igrali smo jedno vreme bingo, svi. Sećate se, to je bilo jednom pomama, svi su na večer, svi idu i bingo. I svi stoje i nadaju se, lepo bez motike da će dobiti. I ne znam, tamo se delila neka nagrada auto. I sad tata kaže, reko, samo da ne dobijem auto. Ja kažem, zašto? Kažem, reko, ne možete da ga registrujemo. Nemamo pare da ga registrujemo, a nemamo pare da platim, parimo porez. Ne možeš da uzmeš ti auto tako, dobio si ga sad tere. Ne, mora platiš porez u vrednosti tog auta, pa ne znam da ga registruješ, pa to ti spada skuplje nego ovaj taj auto što imaš. I onda ljudi tako koji dobiju ta skupa kola na tim nagradama, odmah to prodaju. I ja sve vreme se molim samo da ne dobijem auto. Ja sam to ozbiljno shvatio. I ja kažem, samo Bože da ne dobijem auto. I kaže, majka, šta radiš to? Rekao, pa molim se da ne dobijem auto. Rekao, ćuti, nemoj tu da pričaš. Čekaj, pa zar niste rekli? Ne, što mi se tu ne uklapa? Vamo, daj Bože da ne dobijem, a vam gledaš. Ovako vidiš. To vam je taj paradoks života. Čovek koji puši, recimo igrate taj loto, igrate taj bingo, gde je šansa da dobijete jedan naspram 10 miliona, ako toliko listića podeljeno. I ti kažeš, bit ću ja taj. Daj Bože da budem ja taj. Pazi, jedan od 10 miliona. A ide reklama gde svaki drugi pušač oboljeva od raka pluća, ti pušiš, kaže, a valjda neću ja da budem taj. Koja je tu logika, koja je ovde, koliko čovjek sebe opravdava u zlu, a koliko se nada za dobro, pa kad su šanse, doktor ima šanse, ima ali male, ali ima. Pusti, ali ima. Znate? Tako to ide kod nas ljudi. Svako, dakle, projektuje i u stvarnosti, stvarnost ne postoji virtualna stvarnost, odmah da vam kažem, stvarnost je stvarnost. Gde god da je ona, da li je ona na internetu, da li je ona na televiziji, da li je ona na poslu ili kod kuće, sve je to stvarnost, sve je to realnost. Pustite čoveku da igra GTA, da vidite šta će da radi. Da će da krene da pljačke, da ubija, da vozi, reko, s tobom nešto nije u redu. Manijak. Samo da ovaj ne dobije na lotovi ili da dobije neke pare, sve će da pobije. Zato gledajte da niste u tom duhu materializma, mnogo ćete sebi dolakšati. Hvala ti, Gospode, za to što imam. Ako imate krov na glavom, ako imate šta da jedete i pijete i ako imate s nekim da živite, imate više nego 90% populacije na planeti Zemlji. I dođu ljudi i kukaju. Žena kuka, puna kuća dece. Ona kvočku posadila ovako na sred. Jer ko, šta tebe muči? Deca me ne slušaju, deca vrište po ceo dan, ne mogu ništa da postigne, ne mogu pere sudove, veš ne mogu, ima veša toliko, ovaj prosu ovo, ja tek što sam ovo ribala, ne znam, ovo tego. O, ženo, prikoči, ugasi se. Gde se gasi ova žena, ovaj čovjek, ja da sleža ramenima. Vidim da isključio totalno, on ide, ima, kao što imaš ono mod, ovaj airplane, ono za avion, on ima mod žena, klikne na to i... Isključi sve, Wi-Fi, sve isključi, primanje podataka, sve, i žena može, on samo jedri, a? Ne, samo priča on to, a? Imaš decu, ženo, puna ti kuća dece, Bog te blagoslovio, dao ti je najveće bogatstvo koje možda imaš. Pa vrlo brzo, za koju godinu, svi će da odu od tebe, ostaćeš sama, kukaćeš i sećaćeš se tih trenutaka. Biće ti krivo što si bila tako nervozna. Što si bila tako živčana, što nisi sa svojom decom organizovala vreme, a pusti kuću, opraće se, pa oni još koju godinu pa će ti pomoći. Nemoj zbog toga se nervaš, imaš muža, ej, muž ti kući, ja došao, muž ti kući. Obično kad ja dođem, muževi pobegnu iza kuće, evo ga popio, nemoj pričati za to. Ili u kafani, ili ovde. Sad sam bio 10 kuća pre tebe. Ovo u kući rekla žena, oče kaže, onaj moj ne izbije iz kafane, šta da radi. U onoj kući sin je postao kockar, u onoj kući ne mogu da imaju dece, u onoj kući ne znam. I ja sve tako gledam. Iz kuće u kuću idem i sve tako slušate šta se u njihovim kućama dešava. I onda dođeš u kuću koji imaju sve to zašto se ovih 10 kuća mole i ovi nezadovoljni. I ja rekao, šta ti fali žena u tom životu? Šta ti fali?
Hajde reci mi sad da, ti, da, da, da mogu da ti ostvarim nešto, da Bog dođe da kaže, ajde ženo, daću ti, šta bi tražilo od njega? Tražiš malo mira, uzet će ti decu. Tražiš da ne pereš toliko, smanjit će ti kuću. Tražiš da ne, nemaš toliko za gorivo, daće ti auto od 1000 kubika. Neće loziš one od 5000. Vodi računa, to što si htela, to si dobila, Bog te blagoslovio, imaš, budi srećna, budi zadovoljna, budi vesela. Voli tog muža i muž će voleti tebe. Voli tu decu, deca će voleti tebe. Pa iznerviraj se, pa se prekrsti odmah, brže, o Bože, oprosti meni, ne zahvalnoj. Pomozi mi da budem zahvalna. Liturgija je blagodarenje, zahvalnost Bogu. Mi dolazimo u crkvu zato što smo Bogu zahvalni za život i za sve što nam je dao. Zašto nas nema toliko u crkvi? Zato što smo nezahvalan narod. Kraj. Eto vam odgovor. Kad mi postanemo zahvalniji ljudi jedni drugima i Bogu, bit će crkve pune skroz. A da bi čovjek bio zahvalan, on mora da bude srećan sa onim što ima, umjesto da bude nesrećan sa onim što nema. A da čovjek ne bi bio nesrećan zbog onoga što nema, on treba da prekine da gleda šta drugi imaju. To znači da treba da se otprati gomila sadržaja na tom internetu, da ti više ne pune mozak sa tim šta nemaš. Čovjek ima Opel Kadett, vozi Opel Kadett, a prati samo ono stranice gde su automobili. I on je nesrećan što vozi Opel Kadett. I sramota ga što to vozi. Otprati, druže, te stranice, rekao, vidjet ćeš, ako ja mu kažem, vidjet ćeš kad ti se pokvari Opel, a će da ga kuješ u nebesi. Samo da moliš Bogu da se što pre popravi, bez njega nemaš ništa si. Nemaš da odeš, nemaš ovde, nemaš onda i tako da. A onda se vratiš na autobus. A vamo si išao i prolazio i govorio, oj Bože, ovi ljudi idu autobusom, hvala Bogu, ja imam kola. A onda prođe G klasa, on ti kaže, I tako, znate, nezahvalnost potiče od kompleksa naših. I to što su crkve prazne, a pune arene sa starletama i lošim pevačima i tako dalje, to samo govori zato što smo mi postali jedna iskompleksirana nacija. Kad prestanemo sa kompleksima, sve će se promijeniti. Neće biti potrebe za inspekcijom, neće biti potrebe za policijom, neće biti potrebe za onima koji nešto treba da zabrane, ili jel će ljudi sami to zabranjivati. Zamislite kada bi jedan novinar, voditelj na televiziji, prvo pročitao ono što onaj program i kaže, ja ovo da čitam? Ne. Ja ovo neću da čitam. Kaže, otkaz, nema problema. Ali ja ovo da čitam ne mogu. Dođe drugi, jedan dočeka, on uzme ono, onako složi kako to. Izvinite, ste vi pogrešili ili ovo ovde? Ne, to mora se pročitati. Ovo? Ja se izvinjam, meni stvarno trebaju pare, ali ja, mene bi otac ostavio, prokleo bi me kad bi ja ovo pročitao. Jer ovo je laž, ovo je neistina, ja ne mogu da sudjelujem u tome. Nisu voditelji samo neki koji čitaju, koji to rade za pare. Oni su u stvari razglas onoga što im se da, da li je to dobro ili to zlo. I ti voditelji će da odgovaraju pred Bogom za svaku vest koju su pročitali, lažna ona ili ne. I ja verujem da zbog toga imaju i toliko velike plate. Jer treba da možeš ti to sve da pročitaš tamo i da kažeš, ne, moje je da ja to pročitam. Ma nije istina. Ti to što si pročitao, šta si ti uradio, čoveče? E, onda bi taj rekao, čoveče, mi više nemamo voditelja. Daj da to promenimo. Promeni tu vest. To se dakle tako radi. To se tako radi. Znači, mi moramo da promenimo sebe, da ostavimo komplekse, da budemo srećni zbog drugih ljudi, da budemo srećni sa onim što imamo, da kažemo hvala Bogu. Čovjek kaže, umrla mi je baka. Ja nemam baku i mnogo patim za njom. A pored kuća, baka ostala sama, nema dece, deca otišla, ostavili je i otišla, ona pati za decom. Eto ti bake, bako, eto ti unuka, pa to je Hristus rekao. Eto ti matere,
sine, eto ti, matere, majko, eto ti sina. Uzmi, brate, eto, pa tu sam dao, eto, kuće do kuće. Svako jutro da dođe kod te bake, da poželi dobro jutro, da je zagrli, da, a ona da uzme nekome da spremi. Ona živi za to da ona nekome spremi vanilice sad, ona nekome da uzme i da ona spremi vanilice, da stavi i da vidi kako ono jede. A moj komšija, deda Steva, on je mog brata, ovaj, mlađeg, mnogo ovaj, voleo zato što on onako ješao, voli mnogo da jede. To je čudo. I ovaj deda, i on voli mnogo da jede. I sad kad se jede sam, tu ti kao solo drinker isto. Ti si, otišao si u avu. Nego tražiš društvo, pa kad dođe društvo, pa ti jedeš, ajde mači, dođi, kaže, kod mene. I on uzme njemu ovako i reže mu kobasice i hrani ga sa noža. I, malo on, pola jede, pola šarcu daje. I on ga voli, ajde mači, dođi. I ovaj voli da jede, i on voli da jede, i jedan drugog vole zato što vole da jedu. Baka živi za to da nekome spremi da jede. Ona je, ima šerpe koje ne može da upotrebi. Ona sebi spremi nešto ovako malo, u neku malu šerpicu i sve to. Ne znaju bake da spremaju na malo. Babe znaju da spremaju lonac. Zdure lonac i masti sve to i ona se zajapuri kad stavi na sto i kad neko krene da jede. Ona je srećna. E, znači, bake u carstvo Bože, samo da zaposlimo da rane ljude. Eto njima. Eto im raja. Ili stavi ih u pakao dole gde niko ništa ne jede. Doveka će da kukaju. Tako je dato ljudima. Onda idemo kuće do kuće, ova neudata, ovaj neoženjen. Jer reko, pa evo ti ga ovaj ovde i on je neoženjen. Muči isto mu koji ti, ova neudata. Uzmi se, brate, šta? Ma, on hoće Sharon Stone. Ne, a ona hoće Brad Pitta. Nije, baš će ti dođe Brad Pitt ovde. Hoće, jedva čekaju da dođe tu. Znate, da li bi mi gledali te filmove kada bi neko drugi glumio nepoznati neki glumac? Ne bi. Nego gledamo taj film jer volimo, recimo, Mel Gibsona. I onda gledamo taj film, ja recimo, zato što volim Mel Gibsona, jel tako? Ali da neki drugi glumac opet i staranja, da li bi mi shvatili? E, mi imamo takve ljude oko nas. I trebamo da ih volimo, i trebamo da budemo sa njima. I da zato nam je to dato, eto, čovjek da se razboli, da ima ko da se brine o tom bolesniku. Zato imate sirotinje, da bi ti bogati mogli da pomažu tu sirotinju. Ali eto, mislim, šta da radimo, ljudi smo, ovaj, slabi, puni kompleksa, nezahvalni, svakakvi, potrebno nam je malo tako. Zato vam kažem, eto, gde god da ste, budite to što Gospod od nas traži, vi ste merilo ovom svetu. Svaka čast i svetom Vasiliju Ostruškom, nek vam bude na pomoć. I svetom vladiki Nikolaju i patrijarhu Pavlu i svim ostalim, sad je vreme drugih patrijaraka, sad je vreme drugih vladika, sad je vreme drugog naroda. I mi moramo da se nosimo sa tim problemima koje imamo sada u ovom životu. To je naš poziv. A njih možemo samo da molimo, da se mole Bogu za nama i da gledamo i da zašto služe ti sveti? Da, kad se nađemo pred nekom dilemom životnom, onda da vidim, daj vidim kako je to rešio patrijarh Pavle. Daj da vidim kako je to rešio, kako je rešio ono. Pa ja sam razmišljao, recimo, o tome, kako danas ima mnogo mladi koji ne mogu da imaju dece. I onda došli smo pred dilemu veštačke oplodnje. I sad razmišljam, da li se neko od naših velikana susreo sa tim? I dobijemo odgovor da je patrijar Pavle, ni manje ni više, nego njegov sekretar koji dan danas živi zdrav, hvala Bogu, nije mogao da ima dece. I on je došao kod patrijarha Pavla i pitao ga za blagoslov da ide na veštačku oplodnju. Ovaj mu je tražio da mu donese sve kako se to radi i kako se to obavlja, da on to prouči. I on je to uzeo, on je to iščitavao i sve to, i on je na kraju njega zvao i kaže, može, i imate moj blagoslov pod uslovom da toliko jajnih ćelija koliko se oplodi, da se to upotrebi. Da se ne, ono, ajde, više ćemo, pa sad ostatak ćemo da prodamo ili uništimo. Nema uništavanja.
Znači, dođe žena i kaže, hoću tri. Doktor kaže, reko, znate, to su mnogo manje šanse, najbolje da mi odmah 10 ili 20 oplodimo. Ne, ja sam rekla tri, ovo je moje telo, vi uradite kako ja kažem ili ja idem dalje. Oni će bespogovorno to da urade. Sve tri ćelije se oplode. Ako budu blizanci, hvala Bogu. Ako ne, sačuvaju se, zamrzne se, pa opet žena, kad bude htjela drugo dete, opet upotrebi. To je materijal koji je Bog stvorio, nije to ljudsko nešto, to je DNK koji je Bog stvorio. I mi pomažemo zato što đavo odmaže. Kroz hranu, kroz vazduh, kroz vodu, kroz vakcine, uništeni smo. Naše telo je pretrpelo ogromne promjene. Koncentratima se hrani. Ja pse kad sam uzeo, veterinar kaže, nemoj, kaže, oče, samo da im daješ našu hranu da jedu. Dobijaju rak 100%, kaže, ja radim i seminaciju i veštačku oplodnju i sve na kučićima. Redovno, zbog hrane ljudske i umiru od raka i od tumora. Dođi mi da uznam da jedem granule, one. Ozbiljno, ako je ta njihova hrana zdravija, ovaj, ako naša proizvodi toliko i kancera i svega, jedemo granule svi. Hoće da smanje populaciju, hoće da pobije što više ljudi. Njemu je cilj od početka da razori brak, da uništi ljude i da pobije ljude, da ljudi ne postoje. To je njegov cilj. I svi ti koji rade, to su njegovi ljudi koji to rade. Znam ja da što šta ne valja ovom svijetu, ali ja ako ću da idem i kažu ljudi, što se ovaj ne oglasi za ovo, što se ovaj ne oglasi za ono, pa budemo li se oglašavali za svako slovo, samo ćemo mu dati legitimet. Mi se oglašavamo svaki put, redovno, svaki dan, kako treba, ne kako ne treba, to nisu kako ne treba. Kako treba, mi se oglašavamo u crkvi, čuli ste evanđelje, čuli ste poslanicu Efescima, čuli ste ovu besedu i mi se redovno oglašavamo kakvi treba da budemo. A ti, brate, zaključi kakav ne treba da budu. Hoću ja na svako zlo da kažem, to je tako. On jeste takav, ali ja neću da pričam o njemu. Ja ću da pričam, ja hoću da vama stvorim mir, a ne strah. Blagodat morate da osjetite, a ne da osjetite nemir u dušama vašim. Jer on je taj koji prouzrokuje nemir. Ako ja pomognem njemu u tome, čiji sam? Tako isto i mi u svetu. Čiji smo ako mi smo? Ili ljubav ili mržnju. Ili veru ili neveru. Ili nadu ili očajanje. I depresiju, beznadje. Šta mi dajemo ovome svetu? To smo. Ti su. Čiji smo? Šta to radimo? Dakle, to je onaj poziv za sve nas koji nas traži i upravo je taj, da završi tu priču, patrijar Pavle je njemu blagoslovio, on je dobio blizance. Posle toga je žena ostala, ja mislim, i prirodnim putem isto u drugom stanju i tako dalje. Dakle, patrijar Pavle je blagoslovio veštačku oplodnju pod posebnim uslovima da se sve ćelije koje su oplode upotrebe. Da se ne uništavaju i ne prodaju. Postoji bojazan velika da te klinike za veštačku oplodnju, da su vlasnici skriveni u stvari od očiju javnosti, u stvari homoseksualci, koji koriste upravo tu kliniku da bi došli do tih oplođenih jajnih ćelija, da bi koristili decu, uzgajali kao svoju, dali za zabavu, za hranu, za šta već. Ali ja to ne znam i ja to ne dozvoljam, ja to ne blagoslovim. Oni ako su to radili na svoju ruku, to je opet njima na čast. Bitno je da mi u tako nešto ne sudjelujemo, ali sve svemu postoji bojazan. Postoji bojazan da sad izađemo na ulicu. Postoji bojazan da sednemo u auto, postoji bojazan za sve. Mi ne doprinosimo zlu, ali se molimo za dobro. Kažem još jedno, da je smisao đavola i njegovih da ovaj svet unište, da postoji. Zato se sve, kaže, pri kraju sveta će se sve manje ljudi rađati. I po tome negde možemo i da zaključimo da se bližimo drugom Hristovom dolasku uopšte. Jer dugo vremena je to stojalo tako. Znate, imali smo kada je Hitler došao i kada je krenuo da osvaja svet i da uništava vere i tako dalje, ljudi su mislili da je to antihrist i da je smak sveta. On je bio jedan od jahača apokalipse koji je otvorio vrata napraviši lične karte. Ne znam jeste to znali, ali Hitler je osmislio te lične karte. Od njega postoje lične karte.
I ovaj svet koji se toliko borio protiv Hitlera, uzeo je njegov Auschwitz. I usvojio je to. Zanimljivo da je isto za vreme borbe protiv tih nacista, za vreme Drugog svetskog rata, ceo svet se složio oko jedne stvari, a to je da frekvencija svih instrumenta bude preštelovana na 440 Hz, umesto na koliko bilo 432. 432, to je prirodna frekvencija svega, sve instrumenti frule su na toj frekvenciji, muzika koju su komponovali, svi kompozitori stariji su komponovali na 432 Hz. A oni su za vreme Drugog svjetskog rata sve prekompovani i sasvim drugačije zvuči. Mnogo je živčanija muzika, mnogo je veća tenzija i ljudima neprirodnija. Znači, on je bio jedan od onih koji je otvorio ta vrata. Mi se pitamo, ja se pitam, da li je uvođenje struje jedan od tih nus proizvoda Pandorine kutije. Jel do tad svet je postojao uvek isti i ništa se menjao nije. Od tad ne možemo da nahvatamo kraj. Svaki dan se nešto menja. Generacija za generacijom sasvim različito živi. Do tada su i deda, i čukun deda, i čukun unuče isto živeli. Od sad pa nadalje, znači, više ni brat sa bratom ne ide na isti način. I da li mi koji smo na internetu u stvari doprinosimo tome ili ne? Ja verujem da ne, ja verujem da smo mi jedan pokret otpora koji koristi upravo tu đavolsku mrežu da ljude vrati pravim vrednostima. I ako nam je to posredi, onda je to svakako blagosloveno. Ali nam to ne smije biti zamena za druženje, za prijateljstvo. To je zamka velika. Kada čovjek se s nekim čuje ili vidi preko video četa i onda misli da se ovako video je čuo, to nije isto kao kad se vidimo u oči u oči. Ljudi recimo bi rekli, pošto eto ja se tako tim društvenim mrežama, kad se spomene društvene mreže u crkvi, odmah misli si otac Pelje, znači to meni preko glave toga, ali to tako izgleda i ispada. Ja uopšte ne idem na te društvene mreže i to jako slabo koristim. Ljudi mi pošalju poruku i ja ne znam kad im je odgovorim. I ovako na poruku, kamoli to, evo, ljudi imaju problema da me dobiju na telefon, sve što sam stari sve više mrzim telefon. I verujte mi da se uspavljujem sa tim mislima da taj telefon zabrljačim, da ga više nikad ne upotrebim. Poslednji mobilom, ja moram da kažem, deca ostaju sterilna. Jer stavljaju tu telefon i ostaju sterilna. Vi se sećate, ja sam 63. godište, kad sećam se svojih roditelja i kaže nemoj sed prizu televizor, idi u bioskop, idi na koncert, nećete ozračiti kad to ode. Šta mislite koliko internet zrači? Znači vi to čitate, listate, gledate. Vi ćete za 2 godine, za 4, za 6 biti slepi. Slepi. Znači, i da niste slepi, zaglupljuje, uništava, krade vreme. Uništava. Znači vi provedete, deca provedu nekoliko sati gledajući ovako u taj telefon, mnogo blizu, i ne znaju šta su gledali posle toga. Eto, to je. Ja kad odgledam film, ja tačno znam šta sam odgledao i mogu i da citiram, ja razmišljam o tome. A oni kada gledaju, oni više ne znaju šta. I upravo ti reels, recimo short i ostalo, prave se u tom konceptu da drže pažnju minut. Pa se smanjuje na 15 sekundi, poenta je da dođe do 10 sekundi. I šta ćete vi kao prosvetni radnik da radite 45 minuta kada je naštelovana dečija svest na 10 sekundi? On ne drži pažnju više. Ne sluša. Ja sam pre držao, kad sam bio veroučitelj, ovako kao sad što sam vama pričao, ja sam tako predao veronauku. I uvek je bilo isto puno dece i tako dalje. Bilo ih je lako na neki način zainteresovati. Sada vi ne možete da nadiđete sadržaj na internetu. Šta god da uradite, ne možete da budete zanimljiviji nego što ima na internetu. Sve u svemu, taj internet može da bude sredstvo kada se kontroliše, ali da bi dete moglo da kontroliše, mora da kontrolišu se roditelji. Roditelji su nezadovoljni svojim životom i onda preko interneta imaju svoj neki virtualni život. Devojke se dopisuju, žene, udate se dopisuju sa momcima ili muževima drugim. Muževi se dopisuju sa nekim brljama, znači imamo dvostruke živote i taj virtualni svet koristimo za taj dvostruki život. Nismo realni. Imate kada
žena nema šifru od muževog telefona, niti muž od ženinog telefona. Znači, mi moramo da kažemo detetu koliko on provede danas na kompjuteru, da toliko mora da bude napolju. Moja deca nemaju kada da gledaju to, jer su oni zauzeti non stop. Moj sin ide na fudbal, ćerka, ne znam, radi ovo, radi ono, milion stvari, oni nemaju kada, oni kada sednu, uzmu telefon da samo provere šta ima i to je to. Ja kažem, ajde sada naveče kad smo svi tu na okupu, ostavimo telefone, pustimo neku muziku, uzmemo, čitamo knjige ili razgovaramo međusobno o životu. Znači, nije poenta braniti nekome nešto, nego dati alternativu. Znači, to dete ide u školu, ok, ide na časove za tu školu, ok, ubacit ćemo mu neki instrument da svira, ok, daćemo mu neki sport, ima trenutak slobodnog vremena za zabavu. Jedan deo tog slobodnog vremena on mora da provede na internetu. Mora. Zašto kaže mora? Zato što je to sad sastavni deo života, on mora da bude upućen šta je šta. Pa će moj sin da dođe da kaže, tata, vidi, ovaj čovjek mi poslao poruku ili ova devojka, da se nađemo, da se vidimo. Daj sine da tata to vidi. Ajde da vidimo mi ko stoji iza ovog profila. Jer to sve možda bude i ne mora da znači. Neki čovek je uzeo i napravio je nalog, otac Predrag Popović. Uzeo je moje ime, moje prezime, moju sliku i napisao skida crnu magiju i šta ti ja znam. Slušajte. Stavio je svoj broj telefona i mail. Znači, ne krije se uopšte. On je sve to stavio i sad ne znam koliko hiljada ljudi je njega zapratilo. Oni su ga zapratili zato što poznaju mene, ali ne poznaju teologiju, ništa ne znaju, početnici su vernici. Oni, recimo, neko vidi, piše amen, on misli to tako treba, on će da stavi amen, nema on pojma da li to tako treba ili ne treba. Ja sam predao taj slučaj mom advokatu, koji je odeljenju za visokotehnološki kriminal podneo krivične prijave, krađe identiteta. Znači, on je ukrao moj identitet. Lažno predstavljanje, što se predstavlja da nije. Zloupotreba, znači vraćanje koji je manipulacije koje su i po zakonu, znači krivično delo, i plus ko zna šta je tu bilo, gde je neko možda se njemu ispovedao ili je rekao, znate, oče, imam problem s detetom, ovo ono, on se predstavio lažno, znači zloupotrebio je tu ljudsku emociju i sve ostalo lažno predstavljajući se. Znači, kad bi policija ušla u taj nalog njegov, uzela kompjuter, našli bi još mnogo krivičnih dela. I mi smo napakovali to sve onako po stavkama, obrazložili, predali tužilaštvu, oni su predali tamo i tužilaštvo je vratilo i odbilo i kaže da ne vide razlog za krivično delo. Oni ne vide razlog da je tu ikako krivično delo napravljeno. Da li oni to nisu ni gledali, najverovatnije, ili ih mrze da to rade. Uglavnom, zato takvi cvetaju na internetu. Vi na internetu imate nekoliko žena koje se bave savjetovanjem ljudi i vernika o teologiji i tako dalje, koje em nemaju blagoslov, em nisu u činu i pljuju i napadaju sveštenike, patrijarha, redom sve i tako dalje. Jedna je skoro neku popadiju koja je trudna napala, zato što je ona rekla, kao i vi, rekao, gospođo, otkud vama pravo da vi to radite? Još ona uzela da naplaćuje 450 evra seansu mesečno, a ako dođe vas nekoliko, po 300 evra. Ajde, nemam ja ništa broj toga, tvoje su pare, ti ako hoćeš daj, ali ti tako, čoveče, da si ti neki duhovni guru koji nema nikakve škole završene, iza njene stoji niko sa blagoslova, niti bilo i šta, znači kao što sam ja izašao imenom i prezimenom, ja sam sveštenik Srpske pravoslavne crkve, jeraj u ovoj crkvi, možete da doći da vidite da sam stvarna ličnost i tako dalje. Ona je ništa od toga i ona to i dalje radi. Ne samo ona, nego mnogi drugi ljudi. Bave se, ne znam, on proda krstić, on će da ti da molitvu u manastir. Ja se nalazim trenutno u Hilandaru. I ako hoćeš da ti ostavim ovde imena da se pominju, ti samo plati ovde. Ja ništa, za mene ništa ne moraš da uplatiš, samo to uplati za troškove. Koje troškove? Imena, šta o čem pričam. Da li smo mi ikada uzeli pare za neko ime ovde, to narod ako će da da, napiše imena da da pare kao prilog, to je njegova stvar. Mi nemamo cenovnik za te stvari, znači napiši imena, ostavi, znači koliko imena sam ja ovih dana zbog moštiju koji su tu kod nas spominjali i tako dalje. Ko je dao, dao, ko nije dao, nije dao, niko nije morao da niti se isto plaća.
Tako da ima dosta, dosta toga i zato ja uvek ljudima podvlačim, ljudi, ako tražite duhovnost, imate patrijarha Porfirija, da vidite gde ide, šta radi, šta čovjek priča, izbacuje stalno deo svojih beseda, gde odlazi obraćajući se narodom, često skreće pažnju na razne stvari. Imate televiziju Hram, to je crkvena naša televizija, od sveštenika koji su na internetu, pored mene, tu je otac Ivan Cvetković sa Živim rečima, tu je dolazi otac Dejan i tako dalje, otac Rafailo iz Podmajina dole, imamo oca Arsenija koji je iz Valjeva tamo isto, koji stalno govori da ljudi mora da idu u crkvu, da je dolaze na liturgiju. I imamo otac Ljuba, ne smemo da ga zaboravimo, Ranković, Vidov dan i tako dalje. Šta će ti više? Šta će ti više? Dokle? I to ne možete da ispratite. Verujte mi. I to ne možete. Toliko duhovnog sadržaja tu ima sve više preko toga. I ovo, pa nije normalno. To je ovo povremeno. Dođeš, trebate, kad izađe tako taj video, treba da se lajkuje, treba da se možda čak i napiše neki komentar i tako dalje, zato što analitika je tako napravljena da što jedan video više ljudi lajkuju ili komentarišu, on se predlaže drugima. I onda će da taj video koji je ispravan da dođe do sto više očiju i ušiju drugih ljudi. To je suština. Znači, tako vi pomažete tu misiju našu, da ta reč ne ostane samo tamo negde da stoji. Onda će ljudi sami da vide. Znači, imate gomilu ljudi raskolnika, jeretika, koji su svakakvi, koji su ovakvi i onako, govore ovo ili ono, bude u vame nemir, pričaju non stop o smaku sveta i svem ostalom. Ne ide to tako. Dakle, sami ćete da revidirate sadržaj. Znači, kad je duhovnost u pitanju na internetu, zapratili ste par stvari i to vam je to. Drugo ne gledate, drugo vas ne interesuje. Vidite, neka žena priča, koja je ta žena, odakle ta žena, šta piše, klikne na profil, nema ništa, ona je izašla da priča nešto tu, nešto pametuje, možda ona i lepo govori, ali ne, ja ovo ne mogu da sudelujem, ovo ne mogu to da podržim. Onda kad tražite sport, tražite ljude koji su imali nešto, koji su nešto uradili, koji su se ostvarili, i to uglavnom ljude koji su verujući, a sportisti su. Ja uvek gledam da na tome potenciram, jer sport je nekako osnova pravoslavlja. Kad je za sport je potrebna disciplina. Kad je čovjek disciplinovan, on će onda moći lako da prigrli i post, i molitvu, i pravilo, i sve ostalo. Ako on nije disciplinovan, debe, ovako, zapustio se, i sad ti njemu kaže postio, on već prevrće očima kuluta. A koliko mora se posti, a kako mora se posti, a može ovako, može onako. Traži kanone da vidi koliko to dugo mora, i tako dalje. Ne bi li naše opravdanje da jede malo duže ili manje ili kraće. Znači, suština je da nađete sadržaj sebi i deci na internetu koji je validan i samo to pratite. I drugo vas ne zanima. I to je to. I pomažete tim ljudima da ta reč dođe do, recimo kada jedan, onaj momak iz, što je sad osvojio iz Republike Srpske, uzeo evropski titul u džudu. Jel tako? U džudu, jeste? Jeste. I on izašao i kaže, i prekrsti se ovako i daje intervju, kaže, ja za sve dugujem zahvalnost Gospodu našem Isusu Hristu, on mi sve dao, on je dao ovu pobedu, on je kroz mene ovo izdejstvovao, hvala mu na tome i tako dalje. To je ono što ja čekam, to je ono što mi čekamo i što je više naše dece, pazite, deca, glumci, a svako radi svoje, uče kulinarske škole, ekonomiju, pa su đaci gimnazije i tako dalje, i nisu na ulici, nego su napravili predstavu koja se ruga i kritikuje društvo. I došli su u Veliku Planu i nas nije došlo da ih podrži mnogo. To je to. Tome pričam. I onda su tu noćili i došli su na liturgiju i evo sve vreme su ovdje. E, to je ono što nama treba. E, to je ono što vam ja govorim. Kad mi počnemo da se menjamo, menja se sve oko nas. I Gospod će nam pomoći u tome. Ako slove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega, aliluja. Neka reče Izrail, da je do mjeka milost njegova. Blagosloven koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Neka reče domaro,
Prosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Aleluja. Neka reku svi koji se boje Gospoda, da je do vijeka milost njegova. E, sad možete da jedete, sad imate blagoslov. Neka vam je sreće put. Hvala. Ovaj, i da opet da nam doći. A mi ćemo se potruditi. Slovenkoj